Hod ti se promeni, iskrive ti se lice i usta, teško pomeraš ruku, noga ti oslabi. Otežano govoriš. Ne čekaj, pozovi 194. Ovo su simptomi moždanog udara. Prepoznajte ih na vreme. Ako hitno pozovete pomoć, povećavate šanse za bržim i boljim oporavkom i smanjujete rizik od invalidnosti i smrti, poručili su članovi udruženja Moždani udari Ćuprije na tribini koja je održana povodom Svetskog dana borbe protiv ove bolesti u Visokoj medicinskoj školi strukovnih studija. Tema je bila prevencija moždanog udara. Oko 80% moždanih udara je moguće sprečiti pravilnom prevencijom, rekao je dr. Ivan Milojević, neurolog, prvi čovjek udruženja Moždani udar. Pa, kao i svake godine, naše udruženje Moždani udar, naravno, obeležava Svetski dan borbe protiv moždanog udara. Kažu, to je 29. oktobar, dan koji je ustanovila Svetska struka organizacija i kad praktično svi mi koji se time bavimo imamo jednu, da kažem, i pravo i obavezu da tog dana, kao i ostalih dana u godini, dižemo svest ljudi o moždanom udaru. Ove godine u fokusu kampanje o faktorima rizika za nastanak moždanog udara, a mi otprilike gledamo da našim kolegama, budućim zdravstvenim radnicima, prenesemo neka naša iskustva i praktično jednu obavezu da dižu svest kod običnih ljudi i o nastanku, i o lečenju, i ranom, i kasnom, i rehabilitaciji, i svim segmentima koje podrazumevaju moždani udar. Moždani udar je jedna od, da kažem, bolest koja je onako definisao kao bolest ubica, jer godišnje oko 25.000 ljudi u Srbiji oboli od moždanog udara. Jedna trećina, nažalost, izgubi život zbog moždanog udara, negde 6 do 8.000 godišnje, ali ono što je i najvažnije, vodeći razlog invaliditeta kod starijih ljudi. Otud jedna ogromna važnost, da probamo da što više smanjimo broj ljudi koji doživi moždani udar, jer ono što jeste poenta prevencije, da je skoro 80% moždanih udara moguće sprečiti pravilnom prevencijom. To je to i današnji cilj. Hvala. Jako je važno da brzo bude obavljen prijem pacijenta koji je sa moždanim udarom, zato što je to hitno stanje i jedna od kampanja je vezana i za to, za rano prepoznavanje simptoma moždanog udara, zato što postoji terapija koja može da se da pacijentu, ali samo u prva tri sata od pojave prvih simptoma moždanog udara. Kada onda prođu ta tri sata, onda mi nažalost nemamo mogućnosti da damo tu terapiju, tj. Ona nije efektivna i to je neki zlatni period takozvani gde recimo pacijent ima tu mogućnost da primeni tu terapiju i onda jedna od kampanji je na ranom prepoznavanju simptoma moždanog udara i bitno je znači da prijem bude obavljen brzo, da se dobije znači adekvatna terapija, da se pacijent zbrine znači po svim standardima u našoj jedinici za moždani udar i to je otprilike to. Veliko je zadovoljstvo i sreća za lekara i tehničara kada pomogne pacijentu, kada on izađe iz bolnice, obavi rehabilitaciju i vrati se normalnom životu, kažu Milojević i Nikolić. Pa velika je satisfakcija, velika je zadovoljstvo kada vidimo pacijenta, kada dođe na kontrolu i kada vidimo da je u boljem stanju i to nam predstavlja veliko zadovoljstvo i veliku, znači ogromnu satisfakciju za dalji rad. Šta kaže lekar? Pa naravno, možda čak onako i više od toga, pa mi stalno onda kažemo, je zbog ovog smo danas bili ovde, eto, to je onako. Domaćini su organizator tribine, bila je Akademija vaspitačko-medicinskih strukovnih studija, odsek u Ćupriji. Mi smo zdravstvena škola koja treba da radi na prevenciji i ovako predavanja su uvek dobrodošla i uvek smo raspoloženi da organizujemo ovakva predavanja, naročito što granice se pomeraju, sve mlađi ljudi stradaju od moždanog udara svakog dana u svetu i kod nas imamo nove slučajeve, tako da treba raditi na prevenciji i pričati o simptomima. Mi smo raspoloženi da uvek imamo neke nove stvari da čujemo, nauka napreduje, medicina naročito, tako da uvek treba organizovati i pričati o nekim novim stvarima. Moždani udar se može desiti svima u bilo kojem životnom dobu. Svaka sekunda se računa. Ako otkrijete bilo koji od znakova moždanog udara, nemojte čekati. Odmah pozovite 194. Više informacija o moždanom udaru možete dobiti na moždaniudar.org, Facebook stranici Stroke Serbia ili na mail adresi podrška@mozdaniudar.org.